opštine napravi taj neki kanal Rogoz jedno 10 puta već, koliko ja mogu da se sećam unazad. Još uvek možda ga jesu rešili ili nisu. A ovde kod nas još nije došla jedna mašina da se igra tamo u reci i to je to. Ovde nikad niko nije došao. Varedna situacija, imamo neke tamo sektore varedne situacije. Niko nije došao da se prokopa, da se pročisti, da voda ode, da kažemo, van naselja. Pa da će da ide u kanale, da li će da ide preko puta sa leve, desne strane. A nego... kako komentarišete, ja su to malo razumijem, onaj kanal naniže tamo. Da. Vidim, iskopano, ali tamo voda stoji. Pa, čak a, i... Pa, da, a mislite, kad sam bio, kad sam bio posljednji put? Pored puta. Mesi pa dana. Pored puta kanale. To. Da. Pa kako ti ide? Ja nema funkciju, jer je čas uzbrdo, čas nizbrdo. Kao da nije rađeno. I dva znaka su, kad sam dolazio ranije, bačena tamo i od tada ih niko nije pomenuo. Niko pomenu. Nije. Prilikom kopanja su znakovi izvađeni. Izvađeni. I tako ostalo. A znaš koliko je kopano? 80 cm je kopano. Znači imamo neki sektor za varene situacije, ni jednom, znači ni na vašoj... Faktički, ovaj kanal nema gde da ide. On puni ovo. On je imao gde da ide i onda je neki stručnjak zatvorio propust. Jednostavno na dole ga nema, mi se slažemo s tim da ga... A nema šta da kažem, sve se vidi. Snimak sve kaže, voda leži, evo, 3 meseca. Šta dalje? Pa ništa, dalje je njihovo. Blokada puta me, nema... A vaše? Pa naše, evo, za dva, a mi i sad ga možda blokiramo. Evo, sad ću odem za traktor i, ja. I, lično, ja, i lično ću ga ja blokirati. I oni, ja i svi si imamo traktor i aute ima skupo. Eve, eve, trup će ga. I trup će, ne, onda eva, tri. I gotovo. Jel, ako, su oni, ako su oni toliko bezobrazni, možemo i mi da budemo bezobrazni. Da smo u Rosovci, ili u Rosovci, ili u Dojkinci, to je bilo regulisano u Ružanu. Ili Krupac. To je bilo regulisano, ali mislim da je kao slepo crevo. Jedini ti od novinari što dolazi da nas da posetiš, da vidiš i bilo ko. DR televizija Pirot nije bio nikad. Samo pred izbori dođe na dan, dva i to je sve. A koliko i snegovi, koliko problema mi tu imamo, iz opština se neko da dođe da pogleda, da pita kako sto to nema ništa. Evo šta sad, ja kako dolazim, samo sam vas upoznao. Oni se vataju tu, vataju se... Ovo je blato, tako? Da, blato. Ni ne zanima. Ni to gore ne zanima šta se dešava uopšte. Oni su vrlo gore. Nisu obavešteni. Gdje će blato, ali nije. Svi bi došli ljudi. Oni su visoko. Pa dobro, ali valjda... Valjda se informišu, gledaju. Koga nije pritisnula voda, njega nije briga. Tako je. E, tako. U ovom selu još unazad... Koga je briga što ja 3 meseca ne mogu da izvezem na kapivu. Ili ja i ovaj ostali i pozadi sve što smo posadili sve u vodu, jer voda nema gde ide, ona se vraća u njive. Ako ne veriš, ajd mene tam da snimiš. Nemoj, nemam čizme kao ti. A ja ću ti da dem. I te, e te ko sam dobil, jer ne čizme od opštinu, a 3 meseca ne mogu da izlezem u njih pod Lobokozitoj. Jedino ribarci da smo mi dali. Tako da dovedemo do zaključka. Ne obratili nam se neko sutra ne. I da kaže detaljno šta će da se uradi, blokirat će. Evo ja vam obećavam da ću da tražim izjavu sutra od Vladana Vasića, to vam obećavam. Neko izađe sa rokovima, hoćemo da uradimo to, može ovo, ovo ne može. Stavljamo ga stvarno. Čekaj, čekaj, razumem te, sekiraš. Neka dođe neko ko je nadležan za to, za kanale sa puta, sa obe strane, da se naprave prilazi, da naselje liči na nešto, a ne na neko jezero koje već 2-3 meseca stoji tako. Znači, ništa. Dobro, evo, ajde, imate priliku, kažete Vladanu Vasiću šta hoćete. Ja imam 30 godine na vlast, kada četvrti put ni od jesena, evo kako je put napravljen, on nije došao. A glasamo ga svi. I šta onda da radimo? Kaže to da je selski put, ja bi rešil, nego je kažem međunarodni put. Ne, ovo jeste regionalni put. I to, jeste regionalni, znači, dobro, regionalni put. Opština mora da izađe sa nekim svojim zahtevom. Nismo ljudi njegovi. Dobro, vi ga šta, dajde da ja ne sugeriram. Ne živimo u tu opštinu. Možemo da ga pozovemo neko, dođe na licu mesta da imamo da popričamo šta možemo da uradimo, šta hoćemo da uradimo. Da popričate kao ljudi. Da. Kao ljudi. Ne može da napravi jedan kanal. Stoji, znači ovako stoji, vi ste videli od 11. januara. On se čovek ovako brane i dalje. Čekam sledeći talas. Ne, ako dolaze samo da bi došli, onda ne vredi. Neka dođu s nekim rešenjem.